U, pa danas je malo lakše pričati nego kada se utakmica izgubili, igra nerešeno, ali dobro, naravno da je sad lakše sve i eto, zahvalio bi se prvo momcima na sjajnoj borbi, na karakteru koji smo pokazali i mislim da smo zasluženo pobedili. Nisam baš, ne htio da kažem, nije da imao sam neke boljih utakmica u polju gdje sam bio bolji na lopti i to i gledao sam da se koncentrišem, znao sam da će mi doći jedna šansa. Gledao sam se koncentrišem samo za tu šansu i na kraju se ispostavilo da je došla, je to sjajna akcija mojih saigrača, ja sam bio tu da krunišem i eto, zahvalio bih se još jednom na dobroj partiji, na zasluženoj pobjedi i nadamo se da eto, okrećemo se prvenstvu i... Spominjali su te i domaći i strani mediji uči ove utakmice, da li je to bio možda zaista dodatni motiv? Pa jeste, ja sam u Turskoj igrao prošle godine, znam se i sa trenerom Trabzona, znam da ima lepo mišljenje o meni, ostavio sam da kažem taj neki lep utisak u Turskoj, stekao dosta prijatelja. Naravno da mi je prijalo, neću sad reći da ne prija, uvijek prija. I pre utakmice mi je prišao i rekao čekam dres, tako da znači ono, kada ekipa ovako igra dobro i svakom napadaču je i lakše i ima više samopouzdanja kada ekipa stvara šanse i igra dobro. Prvo mislim da treba se okrenemo prvenstvu jer je to nama najbitnije. Naravno, Evropa, ne bežimo od toga. Znali smo da je ova pobjeda da nam donosi dosta stvari, ali spremat ćemo se za utakmicu, znamo da nas čeka teško gostovanje i daćemo svoj maksimum.